Regionalna razvojna agencija Jug u stvari zastupa i regionalnu agenciju Srbije, tako da smo mi na ovaj način povezani potpuno sa dešavanjima koja su od značaja za povećanje investiranja i u Pirotskom okrugu i, da kažem, u slobodnoj zoni Pirot. Tako da, ugovorno okružena privredna komora Pirot je veoma zadovoljna da imamo jedan ovakav ugovor i da nastavljamo saradnju i s toga će izaći puno različitih dešavanja. A šta je najvažnije, bit će svi u Pirotskom okrugu informisani na vreme i uključeni u sve projekte koje Regionalna razvojna agencija radi. Zadovoljni smo da je počela obuka sa Eduardom i Roljo zajedno sa gradom Pirotom i da vidjet ćemo, 3 meseca treba da prođe da vidimo da li smo uspeli da izvršimo obuku za krojače i šivače, a u sledećem periodu imamo puno različitih planova po planu rada koje komora ima, tako da mislim da će svi naći svoje mesto i pronaći i po neku edukaciju za sebe, neki događaj, neko saznanje. Evo, uskoro ćemo formirati i grupaciju za poljoprivredu, to do sada nismo imali, imamo interesovanje dosta velikog poljoprivrednika da se udruže preko naše komore.